Zdravo svima i dobrodošli u prvu epizodu nove sezone podcasta Umami Šegrt. Jako mi je drago da smo ponovo sa vama. Hvala svima koji ste nas gledali u međuvremenu i hvala svima koji ste se interesovali kada ćemo ponovo početi da snimamo. Krenuli smo sa novim serijalom i imamo nekakvih super zanimljivih promjena. Pre svega nalazimo se u novom studiju ekipe podcast.rs gde ćemo od sada snimati ovaj podcast. Jako je ovde lepo i prijatno se osjećamo, tako da radujem se da nadalje snimamo ovde. S druge strane, imamo novog partnera. Metro je prepoznao ovaj podcast kao nešto što je zanimljivo i gde imamo zajedničku neku publiku i podržali su podcast, tako da vidjet ćete od sada, imat ćemo i jedno Metro pitanje tokom razgovora, odnosno na samom početku razgovora, koje je onako univerzalno, čini se dobro za sve goste i inače se pojavljivalo kao light motiv ovog podcasta i prethodnih 33 epizode koje smo snimili u prošlom serijalu. Tako da imamo dosta novih stvari. Danas razgovaram sa Nikolom Rosićem, jednim od suosnivača Time koncepta, koji trenutno je u formi jednog restorana kao Time Street Food and Breakfast, a imat ćete i ekskluzivnu najavu za nešto novo što planiraju malo kasnije u epizodi. Ostanite i pogledajte epizodu. Razgovarali smo o mnogo zanimljivih stvari, o kulinarstvu, razgovarali smo o tamnim i mračnim stranama kulinarstva, razgovarali smo o njegovom razvoju, o njemu kao profesionalnom kuvaru u različitim pozicijama, od nekog volontera, početnika Šegrta do danas suvlasnika i šefa u jednom izuzetno uspešnom gastronomskom konceptu, tako da meni je bilo baš ozbiljno zadovoljstvo da razgovaram s njim. John je inače dugogodišnji prijatelj i saradnik, tako da je onako bila divna atmosfera i preporučujem da pogledate celu epizodu do kraja. Za sve one koji žele da nas podrže kroz one platforme za podršku kreatorima kao što su Patreon ili Buy Me a Coffee, naći ćete linkove u opisu same epizode. Johnny je kao bonus materijal kome samo vi koji nas podržavate imate pristup, je pričao o tome kako napraviti vrhunski burger, pošto je on apsolutni dokazani majstor vrhunskih burgera, ako ne i do sada, onda definitivno sada kroz Time. Objasnio je kako napraviti jedan vrhunski burger u bonus materijalu koji smo snimili za vas. Hvala na gledanju, na slušanju i pratimo se i dalje. Pozdrav! Dobrodošao u novu epizodu podcasta Umami Šegrt i u novu sezonu. Ti si nam prvi koji otvara sezonu i baš mi je drago da si ovde i radujem se već duže vreme da pričamo od trenutka kad ste postali planetarno popularni. U tom periodu nismo snimali podcast, ali evo, čim iskoristio sam prvu priliku da dođeš i dobrodošao. Bolje te našao, hvala na pozivu svaka. Radujem se što si ovde. Ajde da krenemo ovako. Imamo naše novu kategoriju, to je Metro pitanje. Metro pitanje je: koja je tvoja najlepša gastronomska uspomena? Odnosno, koje je tvoje neko gastronomsko iskustvo ili iskustvo vezano za gastronomiju koje je negde možda promenilo pravac u kom si razmišljao ili promenilo tvoj neki put karijere ili te usmerilo na bilo koji način negde oblikovalo, da li postoji nešto u tom smislu? Pa zapravo, ajde, iskoristit ću priliku kao i svi, postoji taj moment kliše priče baba kuvarica, mama kuvarica, pa to kreće uglavnom tako, zato što ti se suštinski
ta strast vezuje za detinjstvo. Ovaj, i tu sam, ajde da kažemo, generalno sam u porodici gurmana i tu se javila ta prva strast koja me je navela na to da i upišem gastronomiju i da krenem uopšte na taj put. Međutim, ono što eto taman da iskoristim i priliku, ajde, donao sam ti knjigu od Anthony Bourdaina, Srednje pečen. Suštinski, ajde kažemo da iskoristim, kad sam malo razmišljao generalno o tom momentu, možda i susret sa tom knjigom taj prvi moment koji je zapravo napravio prekretnicu ka tom nekom višem nivou, jer je zapravo ta knjiga susret sa svim tim nekim budućim herojima, uzorima, idolima. I ta priča je nekako prvi put sam kroz tu knjigu se susreo sa istinskom strašću jednog kuvara, pa onda i problematikama, pa adrenalinskim momentima, dilemama, sukobima i tako dalje. Tako da suštinski, ajde da kažemo, nije vezano za možda konkretno jelo ili konkretan neki, ajde da kažemo, doživljaj ili anegdotu, ali je iskustveno možda i najveći uticaj odradila, jel, u mojoj karijeri. Kad se to dešava? Kad si došao? To se dešava, ja sam 2010. recimo upisao školu, 2012-13. knjiga je zapravo izašla 2010. A 2012-13. To je neka treća godina srednje škole, tad sam u suštini i napravio taj neki malo veći iskorak u želji da se možda i nađem u društvu sa nekim od njih, s akterima te knjige, i tako sve zapravo i počelo. To je u stvari vreme kad smo se i mi upoznali. Tako je, možda godinu dana ranije, eto. Jest, tako da kažem. Da, tu negde, to je super, radujem se ceo dan od juče. Ti si imao priliku da prisustvuješ i učestvuješ od samog početka pa do današnjeg dana. U kreiranju Nikole Rosića. To jednog dana ćeš me pomenuti u memorijum ili nećeš, pa ću se ljutiti. Da. Ali evo, možemo da ispričamo tu priču, to je malo pre smo razgovarali i ja baš kažem, neverovatno kako pamtim tu, ja sam tek otvorio školu, znači 2010-11. školu kuvanja i onda možda godinu, dve dana kasnije. To je tačno otprilike to vreme, jer meni je pre toga Fića radio u školi, pa je onda se pojavio Fića, otvarao Homu, ispalio me da neće više bude prodavač kod mene u školi, počeo se bavi svojim biznisom, ali mi je za uzvrat kao utešnu nagradu, ja sam tad mislio, a ispostavilo su stvari kao ozbiljnu nagradu, me je upoznao sa Vanjom Puškarom koji je bio u tom trenutku kod njega šef, i Vanja je počeo da drži radionicu u školi i tvoja sestra je zvala, i nećeš verovati, ali pamtim taj razgovor, da je zvala i rekla, ja želim za mog mlađeg brata da kupim, on ono kao je veliki fan Vanje Puškara i strašno mu je bilo bitno da dođe na tu neku radionicu koju je Vanja držao, i ona je kao kupila voucher, poklon, da ti dođe. I pamtim, to sam razmišljao, kao vidiš kako sad starija sestra odvaja, to je u tom trenutku nekako skup format i tako dalje, bio sam svestan tog dela. I sa pažnjom sam onako ispratio tvoj dolazak. Nisi bio jedna od osoba koja je došla na tu radionicu, nego sam bio, aha, to je onaj kao klinac, ti tad imaš pa jedno 16-17 godina, recimo, da. U tom trenutku si ozbiljan klinac i ozbiljno si to. Ja sam pristupio toj radionici kao da mi ono kao život zavisi od toga. Šta si, kako se zove, pričao si mi malo pre za seckanje. Da, generalno, ajde da kažemo, da krenemo od toga, nekako to otvara malo detaljniju diskusiju. Apropo knjige i generalno susreta sa tim doživljajima, nekako sam krenuo da tragam za prvim nekim mentorom, jer kako sam ti rekao malo pre, smatram da je cilj bez plana samo želja, da bi dostigli neki cilj moramo da napravimo plan. E sad, u mojoj glavi je bilo kao, kako ja da dođem do te kuhinje, kako da uopšte uđem na taj brod. Krenuo sam malo da istražujem domaću scenu, naravno tu su se pojavljivali
niz nekih kuvara i u jednom momentu sam zastao na, ovaj, ne znam kako se zvao u tom momentu, neki Serbian Chef Club. Aha, ovaj, ovo što su Vanja, da, i Maksa. Vanja i Maksa su pokrenuli ovaj, tu priču i meni je to onako ostavilo veliki utisak, jer sam povezao aktere, molekularna gastronomija, inovativnost, Vanja u tom momentu neki mladi kuvar koji ima recimo godina kao ja sada, koji tek kreće u tu neku ozbiljniju priču i čak i nepoznavajući ga osetio sam tu neku strast. Ovaj, i prosto sam, ajde kažemo, zalepio za tu energiju, ovaj, koju sam kasnije osetio nakon našeg upoznavanja. Ovaj, i suštinski, ovaj, u tom momentu je bilo nepriuštivo da, ovaj, za mene, ovaj, koji sam u srednjoškolac, kao ima neki, ovaj, imam u tom momentu već volontiram i tako dalje, ali kao bila je jedna cifra koja za mene bila, ovaj, neizdvojiva i, ovaj, sestra me iznenadila, kao upoznao sam se sa Vanjom i tako je zapravo i krenulo sve i mogu da kažem da u nekoj novi meri stvarno si ti uticao na razvoj moje karijere dalje, tako da. Hvala ti. Ja sam, to su činjenice. To su činjenice, da, ne možemo protiv toga, šta da radim. Meni je to bilo sad iz moje perspektive nekog ko nije u svetu profesionalne kuhinje, ali ono tvoj entuzijazam i ti si ono bio, znaš, ono napaljen klinac, nenormalno na to, ovaj, sve. I sećam se da je bilo generalno kad sam shvatio koliko je tebi u stvari Vanja ono bitan lik i to, nećemo pričati one propratne epizode koje inače pričam svima, samo da znaš kako si se slikao sa Vanjom i tražio sliku u tri noću. Dobro, malo afektiraš, nije baš. Nije baš bilo tri, bilo je 12. Ali u svakom slučaju ja kad sam shvatio, sećam se i tog nekako razgova, neverovatno kako mi je to, valjda zašto smo posle nastavili da se družimo i da sarađujemo i tako, puno stvari ne pamtim, ono, baš puno nešto zaboravljam u poslednje vreme, ali to pamtim živo i te razgovore, i onda sam ti kao, znaš, kao ja malo popričao s tobom, malo da ispoštujem u stvari tu ideju sestre, kao sestra, znaš, kao gde ti radiš, šta radiš, pa ti kao, evo ja sad treba na neku praksu, pa gde ćeš na praksu, pa kao u Maderu, i ja sećam se da sam bio u fazonu, koji ćeš kao u Maderi na praksi, kao, znaš, to je ono kao klasika, pošto si ti ložio na molekularnu gastronomiju, na nove trendove, na ovo, na ono, i kao, ma daj da kao te ubacimo kod kofića, drugar, Vanja je njegov šakuk, daj te ubacimo kao kod fić, kao budiš tu, radiš sa svojim idolom, mislim. Da, meni je u tom momentu kao dopamin, mislim da mi je neko uspio da izmeri dopamin da bi bio ono... True the roof, da. Tako da je u stvari, eto, to bio možda, možda moj mali uticaj i možda najbolja... Vidi, sam pristup moj tom, ajde kažemo, toj radionici, ja sam bio fazonu, sve što Vanja kaže kao jes šef, znaš kao. To je taj pristup koji seci luk, me ono, i dalje pamtim, možda to je kao najbolji sečan luk u životu, gde je bila Vanja bio fazonu kao ok, ovo je bila slučajnost, ali da, u suštini, da. Hoću kažem da je stvarno mi je bilo bitno. Tako da verujem da si i ti osetio tu energiju i da si me zbog toga i preporučio Fići i Vanji, iz toga svega je stvarno opravdao sam očekivanje. Kako da ne. I u stvari negde ovo je super nekako uvod u priču razmišljamo o gastronomskim u ovom slučaju naše teme, ali o herojima i o nekim ljudima koji su nam inspiracija i to te nekako vezuje kroz posao. Ja uvek znam da si posle radio u različitim kuhinjama koje su imale veze sa Vanjom ili ih je Vanja organizovao i tako dalje. Godinama ste sarađivali. Zapravo 7-8 godina od tog momenta, nakon toga smo mi imali saradnju na ovaj ili onaj način. Pa to, nekako i u mojoj glavi ja te vezujem za tu saradnju sa Vanjom. Da. Uvijek je tu bio i Maksa, negde pored, ali naš u mojoj glavi kao Rosić je kao ono Vanjin pulen i u nekom trenutku kroz sve ono ups and downs, naravno svega toga, ali je super u stvari što si ti svojom željom negde kroz taj plan kako da dođeš do cilja, u stvari došao do cilja da možeš da radiš sa svojim tadašnjim... Zapravo cilj, da, cilj treba da... Tako je. Herojima, sadašnjim kolegama. Tako je. I cilj generalno sam razbio na manje ciljeve i onda ostvarivanjem manjih ciljeva sam dolazio do suštinski, ajde kažemo, tog momenta zadovoljenja nekog onog lepog ega, jel? Ne u negativnoj konotaciji i ajde kažemo penjenjem u te neke stepenice dolaziš i
i uspeo sam da dođem do tih nekih, ajde da kažem, u tom momentu sa početka za mene ozbiljnih ikona gastronomije. A reci mi, pored tih nekih lokalnih šefova koji su ti danas kolege onako i ravnopravne, ko su neki svetski uzori? Ja znam da pratiš i da je negde inspirisan, pričat ćemo o tome. Na. David Chang je onako, obojica smo... David Chang je nekako najviše uticao na ceo moj, ajde da kažemo, pristup kuvanju. Iz više aspekata i suštinski njegova filozofija kuvanja, a nakon toga i on kao ličnost. Recimo da mi je, Bjorn Franzen bio, gde sam kasnije uspeo da dođem do tog restorana, bio nekako možda i najveći uzor u svemu tome, jer je na više frontova davao neverovatne rezultate i u fine diningu i u street food varijanti i u bistro varijanti, im pokrio je sve da kažemo segmente, tako da da su njih dvojica možda i najviše utjecaja imali, najveću inspiraciju budili. I to je negde i danas tvoj pravac. Vi ste vas trojica šefova, ti, Nenad Atanasković i Krsto, Krsta Simović. Simović, da. Krsta Simović, ste suosnivači u stvari koncepta Time. Da. I za one koji možda ne znaju, ima neko ko možda nije bio tu. Sigurno. Možda nije bio tu dve godine. I nema internet. Da. Ali u svakom slučaju uradili ste jednu genijalnu stvar, pre svega zato što ja živim blizu. Mm-hmm. Tako da uradili ste veliku stvar za mene i moju porodicu da jedemo dobru hranu iz lokala. Da. A drugo, osnovali ste znači Time je koncept, ajde malo da ispričamo o tome. Pa, suštinski je Time zamišljen kao neka platforma, chef-friendly platforma koja je imala prvobitno za cilj, obzirom da smo sva trojica kuvari, hteli smo nekako, prikupljali smo godinama negativne strane, ajde kažemo, i mračne strane ugostiteljstva i toksične strane ugostiteljstva i lepe strane ugostiteljstva i nekako smo... ukomponovali celu priču tako da isključimo, da bar pokušamo da isključimo te mračne i negativne strane, a da te pozitivne istaknemo. Jel to znači chef friendly? To sam pitao, šta znači chef friendly? Pa da, suštinski to, zato što u suštini najveća bitka jednog kuvara i njegovog uspona je nerazumevanje od strane poslodavaca koji zapravo nisu deo te kulture i nisu, naš kuvari su u velikoj meri umetnici i onda i njihovo shvata što ljudi ne kapiraju i njihovo shvatanje je malko drugačije od nije surovi biznis, nego dosta ličnog. Postoji čitava subkultura u stvari koja je vezana za kulinarstvo. Tako je. U svakom slučaju, vas trojica šefova koji imate ozbiljno iskustvo iza sebe, Nenad je završio Cordon Bleu. Tako je. Imali smo između ostalog u tvojoj školi, s njim sam imao radionicu. Jeste, imali smo super radionicu, malo smo se oslonili na njegov Cordon Bleu, pa smo reklamirali kao Cordon Bleu radionica. I to, ali dobro, Storytelling, dobro bio, da, ali to je dobra, bila i dobra radionica, ali dobro, to je velika, nekako... velika stavka u njegovom CV-u, svakako ozbiljna škola kulinarska. Ti za sebe imaš svašta nešto, i možda bi mogao kratko da vas predstavimo, svu trojicu. Da, ajde da ne krenemo od sebe, tako da kažemo. Nenad je, kao što si rekao, završio Cordon Bleu, radio je niz godine nakon toga neku praksu u Londonu, pošto je u Londonu završio Cordon Bleu. Imao je tu čast, sreću da završi sa najboljim kuvarima, jednim od najboljih svetskih kuvara u tom smislu, tehnički najpotkovanijih kuvara, pekarstvo, poslastičarstvo i kuvarstvo. Radio je par godina u Londonu, zatim je radio u Dubaju, posle čega se vraća u Srbiju. U tom nekom, preuzeo je poziciju šefa kuhinje u Eskaleri,
Ovaj, i u tom nekom međuvremenu smo se nas trojice i pronašli nakon njegovog povratka. Krsti i ja pak ovaj, gajimo tu želju da otvorimo Time već duži niz godina. Krsta inače radio i bio šef kuhinje, ne znam, Remix gastrobar, radio je u Endorfinu, ako dosta smo prošao je dosta beogradskih poprilično dobrih restorana. Ovaj, i nekako smo radili i zajedno kroz čitavu karijeru, ovaj, i on mene pratio, ovaj, i kažem, nas dvojica smo zapravo imali prvobitnu zamisao oko Time-a, ovaj, a nakon toga se pridružio Nenad. Što se mene konkretno tiče, ja sam, da kažemo da mi je prva stanica bila, ovaj, nekako mi najjelagodnije pričam o sebi, u smislu, ovaj, prva stanica je bila škola kuvanja. Da, prva stanica ili prima škola. Ili prima škola kuvanja. Nakon toga sam, kažem, upoznao kroz školu, sam upoznao ovaj, Vanju i generalno se vezuje cela ta moja epizoda. Pre Vanje sam bio nešto u nekom kratkom periodu od 5-6 meseci u Square Nine-u gde sam pokupio, ajde kažemo, jako dobru bazu sa odličnim šefovima, ovaj, koji sam kasnije s Vanjom nadograđivao. No, ovaj, to su bili Homa, bila je norveška rezidencija sa Maxom, Radisson Blue, kasnije Radisson Collection, otvarali smo restoran ID, ovaj, i učestvovali smo zajedno na nizu nekih projekata kao bitniji, drugi najbitniji deo mog života jeste otvaranje tog Irisa koji nam je svima ovaj, mnogo pomogao u životu i ovaj, nekako nas profilisao za dalje. Ovaj, i u suštini, ajde kažemo, nakon toga sam imao epizode u ovaj, volonterski u Švedskoj kod Bjorna Francena, u restoranu Francen, sa dve Michelinove zvezde u tom momentu. Ovaj, i epizodu u Norveškoj kod Mikaela Svensona u restoranu Kontrast. Ovaj, imali smo naravno tu, usput smo imali dosta projekata i samostalnih i zajedničkih, ali... U stvari, kuvari vrlo mladi počinju da rade od tih nekih praksi, ovog ono kad dođeš do 30 godina, ti si ozbiljno već iskusan. Da, mislim, ko je... evo ja sa 27 već imam, mislim, 12 godina kao iskustva. Ko je radio? Pa jeste, zato što i dosta toga. Mislim, ja tebe pamtim u stvari kao nekog ko, sećam se te priče, to mi je neko komentarisao, više se ne sećam ko, kao nekog ko je bio jako vredan. I to je u stvari negde i održavalo tu tvoju želju za učenjem i tako dalje, to je onako apsolutno nije za diskusiju, to je činjenično ovaj, tako bilo, jer se sećam da je ta praksa recimo u Square Nine-u ovaj, bila užasno teška i da niko nije hteo da ide tamo, zašto to su bile neke smene nenormalne, neka tortura heavy, ono, ovaj, ali da si ti kao, ne, kao ja ću to, pa si jurio, pa idem u Homu, pa onda idem u Square Nine. Zapravo nisam nikako ni mogao da dođem do Square Nine-a, jer škola u kojoj sam išao nije imala potpisan ugovor, pa sam na svoju inicijativu pregovarao sa profesorom koji mi je takođe dosta ovaj, pomogao, jedan od heroja, tako da kažemo, ovaj, profesor Daniel koji mi je pomogao, potpisivao praksu, ovo možda ne bi ni trebalo da kažem, ali ovaj, to. Ovaj, pomogao mi u tom segmentu gde sam otišao direktno ovaj, kod Gorana Kovačevića da tražim mogućnost volontiranja, ovaj, gde mi je profesor izlazio u susret. Ovaj, ajde kažemo, to je stvarno bio jedan hardcore period gde ideš, ne znam, 6-7 sati u školu, to je recimo smena prva do 2, onda od 2 do 11 uveče si u restoranu, 12, nekad do 1, sve zavisi od ovaj, objema posla i tako 4 godine suštinski je funkcionisao moj život, ovaj, tako da... Da, baš hardcore ozbiljan. To je isto jedna od tema o kojoj bih volio da pričamo. Mislim, to neko iskustvo u stvari, šta stvarno podrazumeva kulinarstvo i šta kuvari rade, kako to izgleda, jer često ljudi koji su, ono, nazovi civili, iz koji su van sveta kulinarstva, imaju dodir sa nekim vrlo romantizovanim, onako... Površnom, u stvari o tome, znaš, gledaš kao Jamie Olivera na televiziji ili gledaš, ne znam, neku tamo ženicu, ona kuva na onom Kitchen TV-u i nešto i kao to je strava, kao to je kulinarstvo, a u stvari svašta nešto se ovaj, krije iza toga i dobro ili loše, ali
Ali pričat ćemo o tome. U svakom slučaju, vas trojica, znači ozbiljno iskusnih, jeste, a i dalje mladih momaka ste se našli, osnovali Time. Šta je Time? Jeste, šta je znači ideja? Time, znači, kao što sam rekao na početku, platforma koja bi trebala, ajde kažemo, odlučili smo se za nekako nama, mi privatno poprilično uživamo u street food hrani i generalno nam je ideja bila da, ajde kažemo, prvenstveno smatram da treba da veruješ u taj proizvod koji daješ drugima. Odlučili smo se da napravimo Time kao prvi koji bi trebao da bude prvi u nizu koncepata u okviru Time platforme. Street food kao takav nam je bliži, jer previše istrošenosti u toku smene, ti se ceo dan daješ maksimalno, nemaš vremena ni da jedeš, i onda nekako taj junk food koji te čeka na kraju dana, ono, ti budi posebne emocije i generalno, između ostalog, zbog te strasti prema street food hrani, smo si odlučili da pokrenemo taj koncept. I ono što je idejni, pošto tvoj podcast se zove Umami Šegret, a nama su nekako ti umami ukusi, kuvar, kako bih rekao, kilometražom isprobavanja različitih stvari, nekako moraš da probaš kompleksnije i kompleksnije da bi te radilo, i u suštini taj umami kao takav je nekako najkompleksniji ukus, kao savršen balans svih ostalih ukusa, i slatko, ljuto, slano, kiselo, najkompleksnije, i generalno smo to ljudima hteli da dočaramo kako mi vidimo taj street food. Aj, tako da. U svakom slučaju, vi ste ga, ja znam zato što sam veliki fan i redovno tamo džedžim, a ne smijem da kažem koliko poručujem. ali u svakom slučaju znam, vrlo dobro sam upućen u jelovnik. Nekako ste vi sad uzeli ste taj koncept, pomenuo si pre par minuta izraz junk food, u stvari to je ono kao najniži kvalitet onoga što je kao široko dostupno. Jest. I u stvari izdigli ga, ugradili svoje iskustvo, tako znanje, je sve svoje. Mi smo zapravo napravili hibridni koncept. Street food kao takav je baza, mi smo naše iskustvo koje smo sticali, ajde kažemo, godinama, sklopili smo taj street food i pristup poslu koji je daleko, daleko više, koji čak neki ni fine dining restorani koje iskustveno sam prošao nemaju, i onda dobili je, da kažemo, neki street food bistro, odnosno dobili neki hibridni koncept, što suštinski ono što sam na početku rekao, David Chang je dosta uticao na moju generalnu formu. Možda ispričaš o njemu ko ne zna o David Changu. Da, David Chang je američki šef sa korejskim poreklom, i upravo je napravio fuziju te intenzivne koreanske umami kuhinje, ti kikovi koje daje ta umami moment, i američke street food hrane. Tako da suštinski to nešto što smo i mi pokušali, samo što smo dali neki svoj lični pečat kroz to. Ja, i to se pokazalo ono što je u stvari sad. Kad ste otvorili, koliko ima sad, ili ima godinu dana? Nema još uvek, znači mi smo zapravo u septembru prošle godine otvorili, znači nismo ni za koliko, 6-7 meseci možda. Do, i to je eksplodiralo. Mislim, nismo očekivali, no, mi smo baš skromno krenuli bez ikakvih očekivanja. Kao, mi ćemo ovde da se pojavimo, radit ćemo nešto što najbolje umemo na najmogući bolji način. I mi smo bukvalno za, ne znam, 10-15 dana, koliko je trajala naše uhodavanje, ona jedva ishendlovali te prve talase sa smenama po 20 sati i tako dalje, dok smo uspjeli da se stabilišemo. I tako da su ljudi poprilično dobro reagovali, što nama dalo vetar u leđa. Ja verujem da ćemo biti sve bolje i bolje. Ludilo, da, napravili ste hrabar potez. Ja uvijek razmišljam da je koliko je važno taj moment, nekad je važno da ne znaš. Znaš, nekad je važno da ne znaš malo u šta ulaziš, sad znaš,
Otvorili ste nešto na lokaciji tu sad u centru Zemuna, na ono, na ulici, ovaj, tu ispred Belaća, ovih solitera, ovaj, u kojima sam ja proveo veći deo svog života, ali vrlo dobro znam lokaciju, to je ono onako mesto uvijek bilo najobičnijih tih nekih ono junk food, nekih tu restorana. Radili smo u istraživanje suštinski. Od 20 ljudi je reklo da to ne trebamo da uradimo na tom mjestu. Da, nije bilo ono kao ovaj, nije bilo kao logična lokacija, jer tu što god da se otvorilo nešto, tu nije napravilo nekakav ovaj, ali s druge strane je bio jedan moment da ne postoji u celom kraju tako nešto što je ozbiljno dobra klopa. Sad ću ti kažem, ja imam jedan stav, smatram da je kulinarstvo, odnosno gastronomija poslednje utočište meritokratije na svetu, zato što je vrlo prosto, znači ili znaš ili ne znaš, ili praviš dobar omlet ili ne praviš dobar omlet, ili radi restoran ili ne radi restoran, znači vrlo je prosto. I to je ono između ostalog što, da kažemo, u kuhinji nema laži. Znaš kao, ili znaš, kad tad će isplivati tvoje neznanje, ili znaš da sečeš luk ili ne znaš da sečeš luk, znači nema između. Da, ne može da se bude malo trude. Tako je, znaš. I s te strane, kažemo, znaš, ili ti je restoran uspešan, ako ti je restoran uspešan, znači pun je restoran, održivije, tako je, ili ako ne radiš dobro i to ljudi prepoznaju, smatram da je kvalitet suštinski najbitniji segment poslovanja, ne samo u gastronomiji, nego generalno. Ako daš ljudima kvalitet, value for money. Taj odnos, ja mislim da smo mi onako poprilično opravdali kod ljudi. Mislim da ste uboli savršeno, mislim da ste uboli u centar, što se mene tiče, onako i kao korisnika i kao nekog koji je ovaj iz gastronomije, ali i želim vam svu sreću i ovaj dalje. I ono što je u stvari što me sad jako raduje, a što smo pričali, i radujem se da možemo sad da najavimo kao potpunu ekskluzivu za ludilo, da, ludilo informaciju za prvu epizodu prve sezone i to. Ovaj bukvalno će postati tabloid u Mami Šegartona, ali najavi nam šta radite dalje, šta ste dogovorili pre neki dan. Je, u suštinski ovaj da, dobra vest. Ajde da se nadovežem na prethodnu priču. Ideja nam je bila da krenemo od činjenice da treba ljudima da se predstavimo sa njima poznatim, i zbog toga smo u svoj meni uvrstili svetske bestsellere street fooda kojima smo dali svoj neki pečat i te neki signature koji, ajde kažemo, više ističu naši neki stil ovaj kuvanja. Međutim, hteli smo da idemo korak po korak da bismo došli do onoga što zapravo želimo da damo i predstavimo ljudima. Dogovorili smo otvaranje drugog lokala koji će se desiti početkom septembra. Tako da eto, to bi bilo cool najaviti i verujem da će ljudi koji su trenutna baza, ajde kažemo naši potrošači i naši prijatelji i naši gosti uživati i u još većoj meri, jer je plan da bude baš onako dobro gastronomsko iskustvo. Gde će biti i šta će da bude u njemu? Ovako, suštinski, lokal se nalazi u Rajićevoj ulici, onako poprilično popularna lokacija, pristupačna, izanalizirali smo, da kažemo, sve činioci i došli do toga da je zapravo idealno za nas. Ideja je da bude, ajde da kažemo, ovo što sada radimo, samo podignuto na još viši nivo sa jednim ozbiljnim pristupom koktelima, generalno, ajde da kažemo, tom segmentu konzumiranja i vina i koktela i piva. I generalno da kroz ceo taj segment i kroz, tako je, da, i kroz upravo ono što, ajde da kažemo, dolazimo do najveće inspiracije, to je Momofuku bar od Davida Chenga, koji zapravo radi street hranu, samo što ima potpunu restoransku uslugu. Tako da, eto, to je bio neki krajnji cilj i radujem se da ćemo uspjeti da realizujemo. Koliko je veliko, ali imaš ideju koliko mesta? Pa da, bit će nekih, kažemo, između 60 i 70 sedećih mesta sa open kitchen konceptom. Neću sve da otkrivam, zato što je dobro, u radu je. To. Jel ima neka bašta, nešto ima nešto? Ima, da, imaće i bašta, tako da izlazi koji se... Da, onako poprilično i veliki bar i onako sve je išlo ka tome da nekako se potrefilo više kotkica. Bravo. U jednom momentu, tako se stvarno radujem. Bravo, čestitam i ja se radujem i siguran sam da će biti zanimljivo i super što prelazite i u neki centralni deo
deo, imali smo, verujem, znači u poslednje vreme toliko upita i na Instagramu i na ovaj i preko telefona, čak se ljudi javljaju kao, vrate, moram da dolazim, kao je sa Dorćola, sa, ne znam, Dedinja, imamo goste koji svakog dana, zapravo svake nedelje, pardon, ovaj, dolaze iz Zemuna svakog dana, ovaj, iz grada svake nedelje, minimum jednom, ovaj, i bili su fuzonu, taj više, dolazim ovde kao otvoriti nešto, nešto da bliže. Mogu da, nešto ne moram do Zemuna da putujem. Super, tako da, super, to je super informacija i baš se radujem, mislim da će cela ekipa ovaj, Foodija koja prati ovaj, da jedva čeka da proba. To. Sad smo u procesu, da kažemo, i skupljamo tu ekipu ovaj, koja će da sudeluje u svemu i ističemo, to mi je isto bitno da nam pomenem, nisu samo Krsta, Nikola i Nenad, nego su to još, ne znam, 15 ljudi koji učestvuju u svemu tome. Ovaj, ističemo zahvalno svakom od učesnika, jer smatramo da je upravo ta, mi smo prvi među jednakima i mislim da je to ključ, ajde da kažemo, uspeha koji smo do sad napravili. Sad. Ove, ajde, to meni je super, imam više tema u stvari koje mogu sad da se naslone lepo na ovu priču, kad si već pomenuo ostatak tima, a to je negde je vrlo zanimljivo pričati o tim odnosima ovaj, u kuhinji i sad ti si neko ko je prošao očigledno razne škole, imaš različite iskustva na tu temu, mislim da si dobar sagovornik. Ovaj, drugo, ti si prošao, prvo imaš s jedne strane iskustva kroz koje si prošao, a s druge strane imaš nekakav put svog ličnog razvoja, od evo pominjali smo sad tu kao neke početke, pa onda do toga da postaneš neko ko je aktivni učesnik kuhinja, do toga da postaneš neko ko postavlja neke menije, radi neke vrste konsultinga, ovaj, otvaranja nekih restorana i tako dalje. I negde kao ono, počinješ da šefuješ malo, a ovaj, da kažem najpozitivnijem smislu reči, a ovaj, onda ovaj, ulaziš u jedan novi, ti si sam si mi tako nazvao, u jedan novi, bukvalno ono, ovaj, kako bi, u jednu novu epohu. No. Ovaj, prekinem na sekund, zapravo šefovanje kao tako, ja to više gledam i volim kažem preuzimanje odgovornosti, nekako je to. I jako je bitno da iz te perspektive sagledaš kao liderski moment u kuhinji, ne kao, jer upravo treba da budeš prvi među jednakima. Jasno. I prelaziš u ovaj deo, ulaziš u priču oko kafeterije, ajde to bi mogli da ispričamo, i onda iz kafeterije sa iskustvom iz kafeterije gde si corporate šef i dalje, ovaj, sa tim iskustvom sad prelaziš u novu ulogu, a to je sada i vlasnika. Došao si kroz sve uloge ovaj, si prošao i voleo bi da, ovaj, da nam to možda bude baza, da onda kroz sve te uloge malo prodiskutujemo razne te ovaj, kuhinske ono, situacije, kako izgleda kuhinja, šta su neki ti momenti u kuhinji koji su problematični, eto, onako, koja je tvoja perspektiva kroz sve to? Pričamo o mračnoj strani, jeli? Mračna strana, da, mračna strana kuhinje. Da, ovaj, to je onako poprilično kompleksna tema. Ovaj, borba svakog šefa kuhinje je da održi dobru i kvalitetnu atmosferu. Ja sam pobornik toga da neko ko aktivno učestvuje poprilično dugi vremenski period svakog dana, to su smene, pričamo o smenama od po 8, 10, 12, 15 i 20 sati, mora da bude srećan na tom radnom mestu i u tom okruženju. Ovaj, i zbog toga kuvari previše lično shvataju neke stvari, ovaj, jer dosta ulažu ovaj, i vremena i sebe i svojih emocija u to nešto. Ovaj, iz toga proizilaze ovaj, ti, ajde da kažemo, mračni momenti, ovaj, koje je zapravo uloga šefa kuhinje da ih što pre otkloni. Ovaj, ispričat ću anegdoti, jedan šef kuhinje ovaj, iz Crne Gore ovaj, je u fazonu kao, aj ti sine kući, pa kao što? Pa kao jedna trula jabuka zacrlja celu gajbu. Tako da ovaj, postoje ti, ajde da kažemo, toksični tumori u ekipama koje ukoliko ne ostraniš ili ne uspeš da ih iskendluješ, dolaziš do ozbiljnih problema, da ti se
mogućnost raspada cele ekipe, pada efikasnosti ostalih ljudi koji su doskoro bili efikasni i tako dalje i tako dalje. Ali suštinski, kažemo, susrećeš se sa iz te, ajde kažemo, sad pričam iz perspektive, na primjer, korporativnog šefa kafeterije, susrećeš se sa, ne znam, različitim profilima ljudi od navijača, gde ti moraš, ovaj, to je Rambo kod ovaj, u Agelastu dao dobar primer, moraš da se spustiš, odnosno da se razgovor odvija na nivou glupljeg. Ovaj, aj tako da kažemo, ne bih volao nikog da ponizim u toj, u tom rečenicom, ali prosto moraš svakoj osobi da pristupiš iz pravog ugla, da ishendluješ njegov karakter. I mislim da je to najveći problem i znaš kao, moraš da ostaneš fokusiran da ishendluješ te mračne strane, a s druge strane da ostaneš fokusiran i na, svoj proces, na svoje, da, na svoj regularan posao, odnosno upgradeovanje trenutnih ovaj, Šta radiš u kafeteriji? Šta je tvoj posao trenutno? Pa ovako, bio je poprilično kompleksan, sad smo uspeli da, znači ideja je bila da napravimo jedan veliki stabilan sistem, ovaj, obzirom da je to sada imamo trenutno 12 aktivnih kuhinja, plus centralnu kuhinju, u planu su otvaranje dve nove u, ovaj, u Crnoj Gori uskoro, tako da je, znaš, prihvatio sam nešto što nisam znao kako da izvedem. Moram da budem iskren. I bio je iscrpljujući, put je bio iscrpljujući, ali kao nisam imao ni sa kim čak ni da se posavetujem kako to nešto odraditi, nego, znaš, kreneš pa kao udariš glavom u zid, pa kao odustaneš, hoćeš da otkaz, pa odustaneš, pa i to sve tako jedan bolan proces, da evo sad smo uspeli da formiramo ovaj tim od 6 ljudi, top management ovaj, kafeterije, gde sam ovaj, od početka samog sa Jovanom Đelićem, ovaj, i njega poznaješ, ovaj, uspeo da kreiram jedan zdrav jedan timski duh i posvetili smo se mnogo tom HR-u, dakle bavimo se HR-om kao takvim, ovaj, rekrutacijom i obukama, implementacijom njih u sistem, zatim postavljanje novih kuhinja, odnosno otvaranje novih lokala, kontrola standardizacije, postavljanje granica šta sme, šta ne sme, organizacija food costova, dakle, kažem, onaj dosadniji deo, zato što ono, pričali smo baš pre početka, no, ovaj, nekako se moja karijera razdvojila na dva segmenta, sve pre kafeterije i nakon kafeterije, pričali smo, dali smo poređenje, trka je kao trka, ali imaš trku formulom, trku konjima i trke motorom. Tako i ovo. Znači, ovo je neki, da kažemo, segment u koji ranije nisam ulazio. Da, tako ono, bukvalno korporativni u stvari. Tako ideja. Je, gde ti zapravo radiš i kuvanje, ali u najmanjoj meri kuvaš. I onda, da kažemo, moraš da zovoljiš niz nekih stvari da bi bio uspešan u tome što radiš. Tako da, ovaj, prvi put sam imao priliku da detaljno učestvujem aktivno u tim, da kažemo, backstage radnjama i upravo to mi je dalo i, da kažemo, rekao si da smo imali hrabrost, meni je između ostalog i taj moment dao hrabrost da uđem u projekat Time-a kao takav. Upravo iz razloga što ovaj, kuvar kao takav ne vidi te pozadinske operacije koje su ultra bitne, jer jedan dobar šef kuhinji i neko ko vodi uspešno biznis zapravo mora da zna kuvanje nekih 25% realno. Ovaj, uspešnost jednog šefa kuhinje. Da, ovo sve drugo. Pričamo i o psihologiji, i o matematici, i o ovaj, apsolutnom niz da. Procesa stvarno. Jer ono što smo pričali, aj kao, dođeš do cilja, došli si do cilja. Šta je sledeće? Stabilnost i suštinski kontinuitet. Da, optimizacija neke, da. Jer ti opet si neuspešan ako dostigneš neki cilj i kao, ok, sad sam napravio super burger i narednih 10 su ti loši. Aj sad sledeći stepen je da izbacimo 15.000 istih koji će izazvati svaki put istu emociju u tebi. Da. Da, to je potpuno drugi, jel misliš da te je to negde promenilo u smislu... Puf, apsolutno. Uozbiljilo? Da, možeš slobodno, pričali smo i o tome.
možda je bolje ti da ispričaš anegdotu. Pa u stvari da... ja te pamtim, znaš šta, ja mi godinama u stvari, godinama sarađujemo i ja sa strane škole, pa sad kroz neke radionice, projekte i tako dalje, tako da nekako budno, ovaj, ja uvijek kažem, a Nikola, kao to je naš mali, ono, kao, znaš, ti nekako, ovaj, ti, pratimo se nekako u tom, kroz posao i tako, svako svoj, ali u stvari jedina neka, pa si prolazio kroz neke kuhinje razne i tako dalje, jedina neka, ono, kao neki light motiv koji se provlačio da je bio negativan vezano za tebe, sve ostalo je bilo pozitivno, je bila ta neka ideja neke nestalnosti mladalačke, neke želje, znaš, da ne možeš da se smiriš, da sad kao radiš, želiš i onda bi sad nešto novo, negde je ta želja u stvari da se uči bila, i sećam se jednom da smo, kad smo pričali ovako družeći se, da si mi se ti požudio i bio si ozbiljno, ti je to onako emotivno veliki efekt. To mi je jedan naj, ajde kažemo da mi to možda i najteže palo u celoj karijeri. Da, eto, vidiš, i to je u stvari moment, recimo, ovaj, ono koji me je promenio zapravo, da. Eto, i to je ono odgovor na metro pitanje, u stvari možda mogao bi da bude i to. Između ostalog, postoji više etapa, da kažemo da je podeljeno. Ovaj... Ali kada ti je Vanja ti je bio u tom trenutku nadređen i u nekom trenutku ti je, objašnjavajući šta ti nešto grešiš, rekao, ja tebi nikad ne bi dao da budeš šef kuhinje. I znam da je to tebe ono ubilo, a znajući Vanju, kakav je lik i tog, Vanja nije ono zlostavljač, ovaj, klasi. Bar se dobro pravi, da, ali u svakom slučaju, ovaj, sećam se da je to bilo onako tebi poražavajuće, a čini mi se da je u odlazak u kafeteriju nekako tu sad uneo, okrenuo za tebe tu priču. Jeste. Pa, suštinski, ajde kažemo da je problematika milenijalac i generacije Z je odsustvo fokusa. I upravo o tome što smo pričali, dostigneš cilj kao i to je to. Znači, ja sam bio deo toga dok nisam skapirao, a i da kažem, ali to je neko drugo, upravo sazrevanje u tom smislu je uticalo dosta na mene. Imam i dan danas problem s tim i to se vuče, upravo taj fokus gde je sve dostupno sad odmah, nešto mi treba, ukucam na Google, nađem šta mi treba, ne znam, sve, ne postoji fokus da se pristupiš jednom projektu, da izvučeš maksimalno iz njega, da probaš tu da gradiš neku karijeru, nego se sve dešava veoma brzo i ono, sve je instagramično, u 10 sekundi izgubiš fokus, a ovde izgubiš fokus u par meseci. Pričamo o dužini boravka na jednom mestu. Tako da, s te strane, jeste, imao sam, kao i svaki mladi kuvar, prolazi kroz te etape i onda shvatiš da u jednom momentu moraš da pronađeš neku luku gde ćeš da gradiš sebe i da razviješ i emocionalnu inteligenciju i da napreduješ, da sazriješ prosto. I samim tim, ja sam u nekom momentu mislio da sam stagnirao, pristupajući, jer su to bili komentari, ne znam, šta ćeš tamo, kuvaš kafe, šta ćeš, ne. I to je onako malo loše utiče na tebe, međutim, opet razgovor sa jednim mentorom, moram da mu se zahvalim ovom prilikom, Maksi, bio fazonu, ti brat napreduješ iz ovog razgovora, kao donosiš neke zaključke i ne stagniraš, nego napreduješ. Tebi je kafeterija možda oduzela neki mali segment tog te inovativnosti, tog pristupa koji si imao ranije, ali ti je donela daleko više, donela ti je stabilnost, sazrevanje, psihološki... Sistematizaciju, da, standardizaciju. Ma sve to što nisam imao, a to je bila, znaš, ja sam imao, ok, kuvanje je jako bitno i to je preduslov i ja smatram da ako hoćeš budeš šef kuhinje, vidi, podrazumeva se da znaš da kuvaš. Tako. Ali postoji još niz nekih procesa koje moraš da savladaš da bi dostigao to zvanje. Jer to nije pozicija, po meni to je zvanje. I da budeš sledljiv, ajde kako da kažemo. Tako da u suštini tu je i odgovor na to pitanje koje si mi postavio. Ja sam se onda fokusirao stvarno maksimalno na sve te ostale i ubeđen sam da je Vanja zapravo, ja sam to tada teško prihvatio jer nisam video tu drugu stranu priče i sve sam gledao s te kuvarske strane. Pa kao, pa vrate, ja stvarno dobro kuvam, kao trudim se, kao ostajem tu, I onda kad sam dve godine, tri kasnije skapirao čemu mi on pričao, to je upravo ta zrelost da prepoznaš problem, da ne prihvataš problem lično, već profesionalno, da detektuješ neki, najde kažemo, tumor u ekipi koji treba da odstraniš, da
svašta nešto tu ima iza kulisa i hvala mu na tome. Da ti danas u stvari u okviru kafeterije imaš neku ozbiljnu vojsku kuvara koju negde ono vodiš. Ispod sebe to je... Razvijeli smo sistem, suštinski imamo imam executive chef, je zapravo sad smo napravili pre nego što si me pozvao, odradili smo novu, najnoviju sistematizaciju koja je već u implementaciji. Ja sam zapravo postao food direktor. Ispod je Jovan, Jocu poznaješ, on je executive chef. Nakon toga se račvamo na executive sous chef i executive junior sous chef. Svako od njih ima po jednog asistenta. Imamo food operation menadžera i food administration menadžera. I suštinski onako bilo je dosta konfuzno dok nismo razbili ceo proces na delove i skapirali da, pošto sam ja onako poprilično bio u svemu tome i radio posao koji radi sad, ne znam, 6 ljudi, skapirao sam da će to biti daleko produktivnije ukoliko se jedna osoba fokusira na HR, jedna osoba fokusira na praćenje standardizacije, jedna osoba na kreiranje novih, da bude inovativna, jer znaš kako, ti ako ne digneš glavu od radne površine, ti ne vidiš probleme. Problem šefova jeste što su, jer svi gledaju kao što više da radiš, znači ti trebaš u suštinski u jednom momentu da podigneš glavu van da ne budeš u operativi, da bi video probleme, da bi ih detektovao, da bi našao rešenje i da bi bio još inovativniji. Jer ako si okupiran dnevnom operativom, ti si tu i kao stagniraš. Jasno. Pričali smo sad, pomenuo si nove generacije i neki njihov pristup i opet tetovanje nam se stalno provlači. Znam da je u nekom privatnom razgovoru sa njim je on rekao, znaš, promenilo se sad kad nekog zapošljavam i njihov odnos prema poslu i ono što je naša, Vanja je negde moja generacija, plus minus, mislim da je nešto mlađi. Ali promenilo se kao ta neka ostajanje na poslu koje su se podrazumevala, ti neke teške smene, teški sati i tako dalje, kako nove generacije imaju novi pristup tome, donose neke novo vreme i kako i on nekako pokušava se prilagoditi tome, a i na svetskom nivou se negde stalno poteže ta tema, jer je bilo je skoro za ovaj kao jedan od najboljih restorana na svetu, 11 Madison Park od Daniela Huma, neki ono izgomili tih fine dining najprestižnijih restorana, znaš, stalno stižu neki izveštaje o nekakvim mobinzima, o nekim užasno toksičnim atmosferama, o ono beskrajno smešnim ono platama od kojih ne može da se preživi, jer gomila njih tamo radi samo radi prestiža, radi znanja, a bukvalno ne mogu ni da prežive, rade neke ono smene od 25 sati ono fazon i tako. I onda u stvari zanimljivo mi je bilo da pričamo malo o tim aspektima, potežu se teme, prosto na svetskom nivou je to aktuelno vrlo, taj moment, kao mislim Bourdain je o tome pisao u svojim knjigama i pričao o tome, bilo je uobičajeno da se neko tamo neko urla na tebe, da te ponižava, da kao, ovo, da on... Start pack svake kuhinje, kao. Jeste, znaš, pa onda svi prateći ono, alkohol, droga, da. Znaš, ti neki momenti, pa sad svašta nešto, tako da eto, to mi je zanimljivo, možda kako je tvoje iskustvo i kako danas handluješ ti u okviru svog posla, s jedne strane u kafeteriji, a druge strane opet imate tri šefa u tajmu, kakvu neku atmosferu pokušavaš da... Pa vidi, mi smo dosta konstruktivni u tom smislu, isto bitna rečenica, opet provlačimo sve te ljude, ali prosto uticali su i onda moram da ih provlačim. Jedna rečenica koju sam zapamtio jeste, ukoliko postaneš egoističan, u tom momentu staješ i tu kreće zapravo stagnacija, a stagnacija znači pad, mislim, suštinski. Tako da, apropo toga, egoistični ispadi su ono što sam ja odstranio momenta kad sam ušao u kuhinju. Naravno, postoje neke stvari koje te lično pogode, ali opet na veliki broj stvari moraš gledaš konstruktivno i profesionalno. I s tim u vezi pokušavamo da budemo stvarno lideri i da sa te inovativnije, ok, to je, mislim, prošlo vreme.
da uđeš u kuhinju, da urlaš na ljude. I gledam da stvarno sa tog inovativnijeg pristupa pristupim ljudima. I gde sam stvarno, znači to je sad prosto neko iskustvo, dobio daleko bolje rezultate, jer kad nekoga iscrpljuješ i kad nekoga mučiš i zlostavljaš, on je daleko manje produktivan od ovog koji je srećen. I ja upravo i gajim tu naviku da svakog meseca, pošto sad imamo već dosta ljudi, ali sa najbitnijima, makar jednom mesečno, jednom u dva meseca radim neke razgovore na nivou blic pitanja kako bi ocenio svoje trenutno mesto, okruženje od 1 do 10. I onda mi on kaže 7. Ja rekao šta treba da bude, šta treba se desi da bude 10 od 10. I onda on meni, onda nekako otvoreniji razgovor, onda on meni kaže šta mu smeta. Uglavnom to budu stvari koje su vrlo, ajde kažemo, lako rešive. I ono na što sam ponosan jeste što i u jednom i u drugom lokalu imamo ljude koji su dugi niz godina, doduše tajmi na samom početku, ali u kafeteriji već dugi niz godina na head pozicijama su stvarno ljudi koji su tu i koji su zadovoljni sa celim tim sistemom. Što je u ugostiteljstvu prilično neobično obzirom na stanje, na ogromnu cirkulaciju. Mi sad imamo problem druge vrste što se dosta širimo, pa onda nam treba više ljudi zbog toga, ali suštinski, ajde da kažemo, kor ljudi je isti, što me jako raduje. A to je upravo zbog inovativnog pristupa. Ja sam lično bio, znaš kao, dva restorana sa dve Michelin zvezde, Francen, naš prvi dan u kuhinji, eto, zanimljivost jedna, upravo te toksične atmosfere gde se ja osetio loše, a kao nije bilo potrebe za tim. Bela krpa, nisam video da oni imaju svoje krpe i to je reakcija su šefa gde mi vrišti u facu, gde doslovno pljuje po meni, gde kao ti moraš da ćutiš i da kao jes šef, zameniš krpu i kao ideš dalje. Do te mere da, ne znam, ukrivo sam zalepio stiker, baciti plastiku, sosa od tartufa koji košta XY para. Ne znam, ljušti šargarepu da te zlostavlja, da meri ti otpad. Mislim, to je sve, naravno, ima finalnu konotaciju dobro, da ti postaneš bolji kuvar. Preciznost i neke ekstremne. Tako je, ali ja smatram da apsolutno postoji i drugi način, a to je bolji pristup. Da ti je lepo... Da, ali ja sam siguran da je i dalje, da sad napravimo neku statistiku, siguran sam da je i dalje u velikoj većini slučajeva takav klasičan pristup i dalje je prisutan u svetskim restoranima. Ne računajući samo ove najekstremnije kao te ultra fine dining i tako dalje, nego prosto postoji jedna čitava kultura toga. Vidi, ja da se ne lažemo, budu situacije gde i ja nekada izgubim strpljenje, stvarno, i u tom segmentu, ajde kažemo, trudiš se da budeš veoma konstruktivan i pravičan i ne praviš problem bez problema, ali desi se nekada, stvarno moraš da odreaguješ, jer kao suprotnom neko tebe ponižava i pravi budalo tebe. A ti se promenila perspektiva sad kad si prešao u ulogu, sad si investitor, suvlasnik, suosnivač, kako god nazovi, ili ti se nekako uvek je taj jaz između onog čiji je biznis i onog ko je tu zaposlen, sve vreme do tajma u stvari ti si bio s jedne strane, sad si negde na obe strane. Percepcije su potpuno različite. Međutim, ono što me poprilično raduje jeste sjajan odnos sa radnicima, zato što kao ugostitelj, kao takav, ima iskustvo, jel? I ja sam bio na njihovom mestu i onda razumem njihove strahove, njihove probleme. Znaš, kad mi kuvar kaže, vidi kao, stvarno treba mi šerpica, kao zbog, ne moraš mi objašnjavaš, znam to, znaš. Cijel taj segment, ajde kažemo, nabavki inventara, dnevne operative, ja razumem. I kad mi neko kaže treba mi jedan kuvar više, ja znam da li mu treba ili ne treba. Znaš, i s te strane je mnogo konstruktivnije da budeš i lakše negdje lakše, i tebi, u stvari da budeš bolji u stvari. I ono što je dobra strana svega, pogotovo kad naučiš posao, ti kao investitor koji ne znaš ništa o ugostiteljstvu, ti se plašiš finalnog proizvoda. Finalni proizvod je najbitniji i ljudi dolaze zbog tog finalnog proizvoda. To je usluga i kvalitet hrane koji deliveruješ. A ti u suštini ovde nemaš problem, ne plašiš se toga. Da, zašto znaš što si stvorio, znaš šta radiš, znaš šta si, znaš šta si znaš stvorio. Sve procese koji se kriju iza toga. Jel misliš da je to dobar negde
pravac da imam. Ja bih zapravo hteo da ohrabrim i da zamolim ovaj kuvare i generalno gostitelje da se stvarno ne plaše toga ako veruju u svoju ideju i svoju zamisao, jer najgore što može se desiti je da ti ne uspe pa kao da se vratiš, jer stvarno mislim da je rizik uvek postoji. Mislim, iskreno ja to i smatram da mnogo više rizikuješ ako imaš želju i ono sačekaš da se posle nekog vremena smoriš što nisi pokušao, nego probaš. Da zapravo probaš. Ja verujem da si ti imao strah kad si otvarao školu kuvanja. Ma svako ko je preduzetnik, mislim na neki način, naravno to je deo i riziki i strahovi i strepnje i sve je deo svakodnevnice. I ta strast koju ti gajiš kad pokreneš nešto svoje i taj osjećaj kad upališ kao svetlo, odnosno lampe za grejanje hrane kao koje su tvoje, ti daj kao ozbiljan adrenalin i dopamin, tako znači, da drugi još kao dublji smisao svega što radiš. Kao. Nisi više klinac, ali si i dalje podjednako napaljena ideja. To mi se sviđa. Dobro, vidi, bez toga ne može, mislim. To je put ka uspehu, sigurno. Mislim da smo negde smo negde prošli sve neke, mogli bi da pričamo do sutra. Da, mislim, postoje različite, to su stvari, kažemo, ja sam samo zagrebao ono, po površinu, to su, ne znam, praznici koje ne, mračne, kad pričamo o mračnim stranama, to su praznici koje ne provedeš sa svojim voljenima zato što moraš da kuvaš za druge, to su nove godine koje provodiš iz perspektive nekog koji je u kuhinji za šporetom i zbog toga mi imamo, onako smo malo emotivniji kad se priča o samoj hrani i kvalitetu, jer ti stvarno se odričeš mnogih stvari da bi ono, gost dobio tanjir kvalitetnog obroka ispred sebe. Tako meni se često dešavalo u školi da neko dođe pa kao konsultuje, često se izbune, misle da imamo veze sa profesionalnim kuvanjem, pa onda dođu pa pitaju kao, evo ja imam ćerku, znaš, ono ćerka 15 godina, ona bi volala da kuva, videla na televiziji i to, i onda, znaš, kao treba im nekako predstaviti da je u stvari to jedan ozbiljno težak posao, ozbiljno težak put, i fizički, i psihički, i u svakom smislu težak. Nije ako hoćeš da budeš prosečan ili ispod proseka, ako hoćeš da budeš stvarno ali to je u svemu, nije samo u kuvarstvu, s tim tako. Da ti ovde imaš fizički napor koji je ono ozbiljno istrpljujući. Jeste, i meni se činilo da uvijek mi se činilo da nikad nisam želeo da radim taj posao, vrlo svesno nisam nikad želeo da radim taj posao, zato što prosto mislim da to mora da rade vrlo jedna specifična ekipa ljudi koja je ozbiljno strastvena u vezi toga, da to ne bi bilo toliko strašno, a mnogo je strašno na mnogo nivoa, da ne bi bilo toliko strašno i da bi to bilo održivo, što kažeš, ti ljudi moraju strašno to da vole i da žive taj posao, i to je onda jedna niša, to su kuvari, mislim. Pritisak je ogroman, znaš, ti imaš ozbiljan pritisak na servisu, to je limitiran si vremenom, limitiran si prostorom, masa stvari te limitira, a očekuje se od tebe mnogo, moraš da donosiš brzo odluke, postoje problemi koje se dešavaju, znaš, živ je posao, nije 1+1=2, nego desi se da namirnica ne odreaguje zbog svoje hemijske strukture kako treba, pa ti sad moraš da budeš vrlo inovativan i spretan da u sekundi doneseš odluku kako da iskoristiš to, da ne bacaš, pa onda imamo food waste koji je ono ozbiljan problem ako ne znaš da hendluješ i nisi kreativan da iskoristiš celu životinju ili da kažemo celu namirnicu kao takvu, a to opet proizilazi iz strasti i želje da iskažeš poštovanje prema toj namirnici. Jasno. Ima izuzetno je kompleksan, i znaš šta je strašno? Što to sve se ne vidi iz perspektive gosta koji se negde ne udubljuje, a ne udubljuje se ko što ni ja se ne udubljujem kad odim kod automehaničara, šta on sve mora da radi da bi mi to zameni, dođem, platim, on zameni lager, kug lager, šta god da zameni, ja idem, vozim i više ne lupa. Ne udubljujem, to je prosto ljudska priroda. Ne vidiš stranu posla tog čoveka, ali ovde je još, čini mi se, nezgodnije zato što jedna greška ono može da promeni sve. Ljudi, čini mi se, vrlo lako
odustaju od toga, znaš, ti sad kao izbaciš, nije bitno, praviš burger samo, jednu jedinu stvar, i ti sad kad izbaciš, ne znam, 1000, 5000, 10000, statistički ne postoji šansa da neki od njih, prvi, 15, 75, što ređe je cilj, ali da neki ne ispadne dobar. Da. I neko mora to da, neko je, kod nekog je završio taj koji nije dobar, a prošao je neku kontrolu, nema veze. Svi se trude da to sve bude najbolje, ali prosto ne može, greške se dešavaju. I onda često čujemo, mene to strašno nervira, kad čujem, prvo što mislim da je to onako opet tabloidno malo, ta kultura, kao neki restoran uvijek kao jako popularan, i znaš, ima faze, znaš, kao postane gradski, sad vi ste kao postali time i adresa, svi idu taj ono, i onda, znaš, apsolutno očekujem da neko za godinu dana da počnem da čujem kao, a taj, kao, ne, promenilo se, kao, znaš, brate, nije to to, kao, znaš, bilo je u startu, jer prosto zato što, znaš, jednostavno ne možeš sad 3 godine da hvališ nešto i da se ložiš, znaš, nego mora, to je bukvalno tabloidno, vidi, znaš. Slažem se s tim da, ajde kažemo, moraš u našem poslu pogotovo, moraš da budeš konstantno inovativan i da daješ ljudima, da ih stalno, ono... Pa da, da ih animiraš, jer prosto to je živa stvar. E sad, kad smo kod toga, naš konzumiranje hrane, ja smatram vrlo bitnim, u smislu okruženja u kom se nalaziš i trenutne emocije. Upravo Anthony Bourdain u knjizi opisuje jeo je ostrige i pamti ostrige kao jedan ono neverovatan događaj. I onda kad je 20 godina analizira zbog čega mu nije to. Kao šta se desilo? Kao, i onda je skapirao da mu je otac umro i da je prvi put kad je probao ostrigu bio sa ocem i da taj moment od kad mu je otac umro više nije ista ostriga. Na kontekstu stvari. Tako je, znači ta emocija koja, evo, mislim, može sad da dođe, ne znam, Daniel Hume i Granta Šac da mi serviraju, ali, znaš, lovačka šnicla od Keve i babe, da, brat, da, ne budi, šnicla njihova, da, ne budi tu emociju u tebi, nema šanse. Yes. I s te strane, kažem ti, ta emocija konzumiranja je vrlo bitna. Pa baš zato je promenljivo. Imam anegdotu, ja neću da imenujem restoran, radili smo tartar biftek, koji, bili smo ultra poznati po tome, i ti si ljubitelj tartara bifteka, i mislim, kažem, proces je uvek isti, i ti moraš da budeš, da taj proces odradiš isto da bi dobio, kao kad, ne znam, proizvođač patika mora isto da izgleda. I desilo se da je tadašnji poslodavac ko ulazi u kuhinju, brate, nije mi to, kao, šta mu je, kao, pa, ne znam, kao, nije mi, ne. Pa rekao, slano, jel nije slano, jel preslano, jel nije dovoljno ljuto, jel šta mu fali, pa nema mi karakter, ne znam, kao, ne znam šta mu je, onda ja povezujem da je prvi put kad je probao to nešto, kao čula su se, kao uzbudila i kao doživjela emociju, i ne možeš kao drugi put da doživiš istu, ili doživiš istu samo u manjoj količini, dopamin te ne odradi kao prvi put, kao vožnja kolima, ne znam. Da, vrlo je subjektivna kategorija uz sve ima, to. Ima priča je... isto, znači uvek se vraćam. Isto Anthony Bourdain, bio je forum, ne znam kako se Food Network prenosi forum, ako na visokom nivou, gde učestvuju svi svetski šefovi, gde je Marco Pierre White, koji je pionir pionira i otac svih očeva, začetnik svega, krenuo da pljuje po Ašacu i Alineji. I to ozbiljno, a Ašac sedi 4 ono, metra ispred njega. Gde nakon toga onako poprilično neprijatan razgovor, gde nakon toga Anthony Bourdain daje mogućnost sutradan Šacu da odgovori, i gde on kaže, bez inovativnosti gde bismo stigli danas, kao inovativnost je suštinski najbitnija da bismo pravili napredak. I onda Bourdain staje na stranu, u njegovom zaključku staje na stranu Pierre White-a. Gde kaže, meni je obrok u Alineji potrošenijih 2 sata života, i krenuo je baš da ga pljuje, on u fazonu, znaš, kao, dolazi mi svaki 2,5 minuta kelner sa žicama, špricevima i ono, kao, nekim alatkama koje ne znam šta su, i kao, gnjavi me i brojim, kao, imam 36 korseva i brojim kad će se završiti da mogu da odem na cigaru, kao, i to je, da. I onda kaže, upravo apropo toga što si rekao, naš emocija, naš, i obrazlaže da
on ne ohrabljuje ljude da ne odu tamo, već naprotiv, da odu u Alineu i da probaju, možda će njihov uticaj, odnosno njihov utisak biti daleko drugačiji. I to je ono što smo pričali, i emocije i subjektivnim mišljenjima. Oni su obojica ono, ovaj, punkeri suštinski, ovaj, i kako se zove, i Pierre White, ovaj, i Bourdain, njima je to bilo verovatno savršeno za hejt, ne? A ovi kao ono, inoviraju na najvišem nivou. Tako da hoću kažem, znaš kao, prosto ukusi su različiti. I u samom donekle, vrhu, da. Tako je, neko skapira, mi smo u Irisu, pa mislim, ja ne znam da li je potrebno pričati o takvom konceptu, ali znaš, kao bilo je 95% publike koji su bili fuzonu, brate, vi ste ono, carevi, najinovativniji, wow, a 5% su bili, ili 10% su ozbiljni hejteri koji nisu gosti, prosto, i ne treba da budu gosti. Da, imaš neku svoju nišu, pa dobro, to je cilj. U krajnjoj liniji imaš neku svoju nišu. Mada mislim da vam je za Time ozbiljno široka publika. Jeste. Lože se, ja znam, ovi moji ovi neki... Kod nas vidiš klinca, ne znam, od 17 godina i kapira na isti način kao čovek u delu koji je došao da klopa pre poslovnog sastanka. Ali to je magija na stranu kvaliteta koju vi nudite, ali to je magija street fooda. Jeste. On je ono connecting people u stvari, da. To je dobra tema. Jeste. Imate lep posao u stvari. Da. To, mislim, burger je jedna prelepa stvar. Da. Dupli smeš, ko nije probao. Inače, Slobak, ti kad dođeš, ti kao jedeš regularno i onda za desert. Za desert dupli smeš, da. Ove, hvala ti puno, baš sam uživao u razgovoru i mnogo mi je drago da gde si danas, jer se znamo dugo i drago mi je što sam imao negde stvarno čast da pratim i pratit ću i dalje to što radiš i hvala za super najavu, za ekskluzivu, za novi lokal, tome se tek radujem i bit će prilike da pričam ponovo. Hvala tebi i generalno to što ti radiš je jedna sjajna stvar i, ajde kažemo, moralna obaveza nekoga, ti si preuzeo tu obavezu jer kroz tvoje podcaste sam i dosta dobio inspiracija i dosta video, dosta naučio, čuo neka mišljenja koje su me, odnosno dileme koje sam imao, sam bio razuveren ili su mi se, ajde kažemo, iskristalisali, tako da hvala tebi na pozivu i bile Vojvoda Serdar. To. Hvala, Johnny.